Mnogo vas je pitalo odakle sam ja i zašto sam ja došao u Srbiju. Znači, pre 13 godina ja sam došao ovde zbog studija. Znači, ja sam studirao na tehnološkom faksu i zbog toga sam ja naučio srpski. Morao sam da naučim to, zato što to mi je bilo jedan od uslova za upis na faksu. Ali, mislim da ne pričamo, srpski jezik je baš težak jezik i mnogo je zahtevan jezik za učenje. Ja sam, 6 meseci svaki dan, mislim, od ponedeljka do subote, imao sam intenzivno predavanje srpskog jezika. Drugo, odakle sam ja? Ja sam sa Kariba. Znači, moje ostrvo se zove Grenada. Poznato je kao ostrvo začina na Karibima. Izvolite.